Umete li da razgovarate? Da li uvek kažete molim i hvala i izvini kada treba? I kako se od pristojnosti pravi veština i ozbiljan posao? O tome danas pričam sa direktorom agencije Reprezent i doktorom komunikologije, dakle pravim čovekom za lečenje nekomunikativnosti. Tako stoje stvari. Danas je gost Bora Miljanović. Bora, hvala što si došao. Dobar dan vama i vašim gledacima. Prvo pogledamo portret. Borislav Bora Miljanović sinonim je za poslovnu komunikaciju. Rođen je 1970. godine u Beogradu. Završio je pravni fakultet, dok je magistrirao i doktorirao na Fakultetu političkih nauka u Beogradu. Predavač je na postdiplomskim studijama Fakulteta političkih nauka na predmetu odnosi s javnošću. Radio je i kao asistent na predmetu poslovno komuniciranje na Fakultetu za menadžment BK. Bora Miljanović predaje i u Londonskoj školi za odnose s javnošću. 2001. godine postao je generalni direktor McKen Erickson Public Relations agencije. Osnivač je i direktor grupacije Reprezent System, koju čine specijalizovane agencije za poslovnu komunikaciju. Vlasnik je višegodišnjeg novinarskog i uredničkog iskustva u medijima. Na televiziji BK, televiziji Politika, Studiju B, Blicu i Politici. Formirao je službu za odnose sa javnošću njegovog kraljevskog veličanstva, prestolonaslednika Aleksandra II. Kreirao je i sprovodio brojne komunikacijske kampanje kako za biznis klijente, tako i u neprofitnom sektoru. Dobitnik je nagrade za lični doprinos u oblasti komunikacija, nagrade za razvoj marketinške misli, nagrade za najboljeg menadžera i priznanje za doprinos razvoju PR struke. Ako te zanima, dakle, slike sve su pokupljene sa društvenih medija, o čemu ćemo pričati? Baš mi ovako, kad gledam ovako, kod je to neki drugi čovjek. Zbog čega? Pa jednostavno, onako, kad to radite svakog dana i kad se borite sa svim tim nekim izazovima, željama, mogućnostima i ne gledate unazad, to izgleda na jedan drugačiji način. Ovako kad sednete i kad gledaš kad ovako... Kad se podvuče crta. Kad se podvuče crta i kad vidiš šta je sve stvarno taj, to nešto... Taj čovjek, taj Bora, šta je uradio? Izgleda da ovako neki ozbiljan neki tip, neki sposoban, vredan tip izgleda. E sad, reci mi, ti si prvo hteo da budeš pravnik, ako ćemo da sudimo po tome šta si upisao. Pa si se bavio novinarstvom, pa si prešao na komunikologiju. Što si pravio te takve skokove u životu? Moji roditelji su htjeli da ja završim mašinstvo, odnosno da završim srednju mašinsku školu. Ja sam prvi razred srednje škole bio u mašinskom obrazovnom centru Rakovici, iako sam bio učenik generacije u osnovnoj školi. Zato što je to bilo varijanta da što pre završim školu, da što pre da počnem da radim. I onda sam ja shvatio da u nekom trenutku ipak nisam ja za fabriku, nego sam više za komunikaciju i za te neke stvari. I upisao sam prava jer sam želeo da se bavim generalno novinarstvom u početku. I zato sam završio i srednju školu u 13. Beogradskoj, novinarski smer. I teo sam se bavim novinarstvom i bavio sam se novinarstvom. Ja se pravima nikad nisam bavio i dok sam studirao, sve vreme sam radio u Ekspres politici, posle kasnije na TV politici i bavio sam se novinarstvom. Tako da meni novinarstvo, a onda posle toga PR, odnosno komunikacija mi je u srcu svega i sve se, ceo moj život vrti oko toga, jer ja sam generalno ekstravertna osoba. Ja volim da komuniciram, nije mi teško da sa ljudima pričam, da se družim. To važi od pijace do... Pa svuda važi. Predsjednika države, odnosno do kraljevskog veličanstva i slično. Suštinski, ja mislim da je jako bitno da, baš sam sad za vikend bio na nekoj lepoj konferenciji dole u Crnoj Gori i pričao sam s nekim silnim mladim ljudima i glavna poruka tim nekim ljudima koji kreću sada da se ono pronalaze je da se što pre nađu. Da što pre nađu da, šta je to što bi oni volili da rade u životu. Čak nije bitno toliko da li se usmeravaju sa školom. Bilo bi super da nađu i da se usavrše u školi. Ja sam zato i upisao postdiplomske studije i doktorirao sam upravo na komunikologiji, na budućnosti komunikacije privrednih subjekata. Jer je to ali ono... zašto ne na novinarstvo? Kažeš da ti je novinarstvo bilo nešto što si strašno voleo i onda si u jednom trenutku, što se mnogim novinarima dešava, preskočio u PR. Zašto? Zato što sam u nekom trenutku dok sam radio na BK televizija, posle kasnije u BK grupi, uz Bogoljuba Karića, kome sam ja bio jedan od PR-ova u tom vreme, shvatio da ja želim da budem u privatnom biznisu. Shvatio sam da mene najviše... U privatnih novina. Pa ima privatnih novina, ali tad nisam mogao da napravim privatnu novinu, nisam mogao da napravim privatnu televiziju, jer za to treba puno para. Ja sam i u ovaj posao ušao sa pozajmljenih $400.
Ali tada PR je bio na početku. Vi i danas možete sami sa sobom i sa još jednom sekretaricom da otvorite PR agenciju. A 2002. kad nije toga postalo, kad sam ja shvatio da to može da bude dobar biznis, tad je to bilo potpuno nešto novo. I meni je bilo tada moguće da ja, kažem opet, jer ja sam iz novinarstva prešao, nisam imao nikakav svoj kapital, čak nisam imao ni puno iskustva sa agencijskim radom. Jer ja sam iz novinarstva skočio u PR, odnosno u agenciju za PR koju sam tada osnovao sa vlasnikom McCann Erickson licence tada u Srbiji. Tako da, to mi je bilo taj miks. Meni je najviše mučilo. Sećam, ja sam imao dobro posao i u BK grupi. Mnogi bi rekli idealan. Ono, radiš, nemaš puno cimanja u tom trenutku, ali mene je gušilo to kad mi je nešto iznad glave. Najviše... Teo sam da budeš svoj gazda. Teo sam da budem the sky is limit. To je moja onako životna parola, the sky is limit. Nema veze da ću ja doseći blizu tog limita, ili da li ću, ali samo da znam da je na meni da mogu da idem koliko hoću gore i da me niko ne sputava ili da ne postoje neki, kako kažem, neke mere koje kažu e sad ti do ovde ideš, tvoja plata je ovde, ti treba da postigneš ovo i to je to. Ne. E, ali kad te pitaju, recimo, rođaci, Boro, šta ti to radiš? Šta su ti, kažeš, odnose s javnošću? Šta su ti odnose s javnošću? Odnose s javnošću su komunikacija. Šta znači to? Dakle, svaki privredni subjekt, svaki subjekt komunikacije, svako od nas mora da komunicira. I to je ono naše osnovno svojstvo. E sad, kako komuniciramo? 95% ljudi uopšte nije svesno toga. Dakle, oni izađu, idu na pijac, odu na posao i to normalno njima komunikacija im je taj svakodnevni život. I ne razmišljaju uopšte i nemaju potrebe da razmišljaju o tome šta tom komunikacijom mogu da učine u životu dodatno. A misliš da mogu da učine više ako bi znali Naravno, bolje da komuniciraju? Za svakog od nas, ako se malo posveti edukaciji vezano za komunikaciju, ja tvrdim da će bolje da prođe u socijalnim interakcijama, u druženju sa okolinom, ma šta radili. Dakle, ako ste dobar krojač, bit ćete više cenjeni u okolini, imat ćete možda čak i bolje prihode, bit ćete bolje plaćeni ako dobro komunicirate. Ako znate da ispričate priču o svom radu, ako znate da predstavite na pravi način svoj rad, a ako ne znate, ok, čuće se, dobar majstor je dobar majstor, ali sredstva komunikacije, pogotovo u novo vreme, omogućavaju da taj dobar majstor ima tri puta više posla ili da bude mnogo cenjeniji ako zna da iskomunicira to što je dobar majstor. Sad, mene zanima pre svega komunikacija za početak na tom nekom bazičnom nivou. Ja sam pre desetak i nešto godine, jedan put u Londonu, naručio pivo u pubu tako što sam čoveku rekao daj mi jedno pivo. On me pogledao i rekao još nešto treba da kažeš. Ja sam shvatio treba kažem molim te, jer to je tamo obavezno. Aha. Onda sam počeo da posmatram ovde kod nas kad kupujemo u pekari i zaista kažemo daj mi hleb, daj mi dve kifle, daj mi ovo. Niko gotovo ne govori molim te. Najviše molim što, vas, molim najviše te. Najviše što dobacimo je da kažemo hvala kad vas posluže. Jeste. I tu i tamo izvini ukoliko napravimo neki problem, ali obično imamo pre komentar na to kako se taj drugi ponašao, zašto se ja njemu izvinjam kad i on isto nešto napravio. Koliko smo u toj bazičnoj komunikaciji, odnosno obraćanju jednih drugima, problematični? Komunikacija sledi ono što je unutar čoveka. Ali to nisu nepristojni ljudi. Samo prosto nemamo naviku da kažemo jasno, molim vas. Znači, s jedne strane, ok, kao što u masi stvari nemamo naviku našem društvu. Jednostavno, od komunizma na ovamo, kroz školu, nisu nas vaspitavali da to treba tako da kažemo. To je prva stvar. Ali druga stvar, imate puno ljudi koji se ne osjećaju dobro, koji nisu zadovoljni životom u kojem žive. I sada ti od njega očekivati da će on da kaže e, hvala ti, super, da se osmehne, divno je, on čovjek zna da ide kući i da ga muči muka kako će da vrati ratu kredita. Ima i toga. I treća stvar, što jednostavno mi ne shvatamo i nemamo nikakav razlog zbog čega bi to radili. Niko nas neće nagraditi osmehom dodatnim ako vi njemu kažete molim vas. Kad bismo to radili, šta bi promenilo? Ukoliko bismo uvek rekli molim vas, ukoliko bismo uvek rekli hvala, ukoliko bi sve išlo uz osmeh, šta bi bilo bolje u našem životu? Lakše radili. Sve bi lakše radili. Dakle, to je ono, dobra reč, gvozda na vrata otvara. Osmeh. Mi kad radimo neke treninge za naše klijente, nastup, javni nastup, jedan od bitnih segmenata toga jeste da im ljudima kažemo obavezno osmeh. Što češće koristite osmeh. I kad se sapletete i kad ne znate tačno da izgovorite nešto, samo osmeh.
Držite ljudima koji rade recimo u gradskim službama, u državnim službama na šalterima i ostalo, jer i njima objašnjavate? Pa baš smo skoro radili, to je Nemačka razvojna agencija finansirala, radili smo veliki trening za poresku upravu. I mogu da vam kažem da sam se prijatno iznenadio i sa novom direktorkom poreske uprave i sa cijelim tim njenim timom, kako su shvatili da poreska uprava mora drugačije da radi. Još naravno, to se sad još ne vidi u javnim nastupima. Ali uskoro kreću osmisi, je li tako? Iskreno, ja ne znam, mi smo taj trening uradili, ali se nadam da će to drugačije biti predstavljeno. I ti misliš, dakle, kao stručnjak, da čak i ako mi neko ispostavi rešenje koje mi se ne sviđa, ako to uradi na pristojan način i sa osmehom, da će to kod mene smanjiti to nezadovoljstvo? Svako želi da vidi sa druge strane čoveka, a ne mašinu ili kretena. To je isto i ono kada policajac zaustavi na ulici, kad se nešto prekršili ili niste, često budemo onako reaktivna, reakcija nam bude onako oštra, osorna i sve to. Ako je s druge strane isto takav policajac, tu nastaje klinč. Ako je s druge strane ljudski opredeljen prema nama, što je naravno njemu teško, jer ko zna koliko puta toliko dana takvih kao što smo mi u tom trenutku sretne, ali ako je on s druge strane kaže, gospodine, na fin način, onda i moja tenzija pada i ja se prilagođavam i na kraju to može se završiti da se uzajemno razumemo. Naravno, ja ću platiti kaznu. I ovako i onako. Ali je mnogo lakše ako to je taj... Ako to ne upropasti još sledeći dana, možda tako, i koji dan posle. I taj posle. Ceo proces bude manje bolan. Postoji verovanje da svako može da bude PR pod uslovom da je mlad i lep? Tu ima dve stvari. Dakle, ne može svako da bude PR, a da li lepi i uspešni ljudi, lepi i nasmejani ljudi bolje rade taj posao, odnosno više završavaju, to je činjenica. Dakle, činjenice i istraživanje su pokazala da u ovim stvarima koje se tiču komunikacije, ljudi koji drže do svog izgleda, do svog ponašanja, znaju da se osmehnu, lakše otvaraju sagovornike, dobijaju neke informacije i dobijaju neke odgovore lakše nego oni drugi koji nisu takvi. A to bi značilo da su ljudi lepši kad se osmehnu, bez obzira kako izgledaju? U svakom slučaju. A da li ti ljudi mogu da rade, da li je za PR dovoljno da budu samo lepi? Nikako. Dakle, PR je jedna vrlo komplikovana psihološka disciplina, moram tako da kažem. I kod nas je recimo pokazalo, mi smo agencija koja, evo sad će još malo 15 godina, evo ove godine smo i agencija godine, dakle pokazalo se da stvarno to što radimo, radimo najbolje u ovoj Srbiji našoj, kakva god da ona daje. Mi imamo ovde jako takmičarski moment u našem toj branši, ima 30-ak jakih agencija, ima puno ljudi koji se bave PR-om. Dakle, nije lako biti najbolji, mi smo uspeli da se izborimo ove godine u tome, ali se pokazalo da u ovom našem poslu žene mnogo bolje ovaj posao rade nego muškarci. Zato što, evo ja to sad već mogu da kažem sa iskustvom, one su mnogo fleksibilnije, mnogo su, kako kažem, energičnije na fin način da sprovedu svoje. Jer mi se kao PR-ovi nalazimo ono između čekića i nakovnja. S jedne strane imate klijente koji imaju svoje planove, ideje, želje, misle da su najbolji u svemu. S druge strane imate novinare, medije i neke druge javnosti koje opet o tom klijentu ko zna šta misle. I mi se nalazimo tu između gde mi treba i sa jednima i sa drugima da nađemo i da napravimo pravi način da se razumeju. Dakle, posao PR-a nije samo komunikacija sa medijima. Komunikacija sa različitim ciljnim javnostima, sa različitim publikama. Evo sad ovo, poreska uprava, detalj policajac. Znači, komunikacija tih državnih organa nije samo sa korisnicima tih usluga, nego je značajno šire i mi tu treba da nađemo, mako da nam je klijent, da mu nađemo pravu strategiju, da ga posavetujemo na pravi način i na kraju dana da izdržimo, da tu našu ideju koju imamo provedemo zajednički sa klijentom i sa tim javnostima koje su često suprotno nastrojene od želja sam klijenta. Malo pre si pomenuo da ste proglašeni za agenciju u godini. Ja to nisam pitao. To je dobar PR? Pa, da izneseš nešto što je bitno za tebe. Sad si sam svoj klijent u ovom trenutku. Pretpostavljam da me nećeš ni pitati s obzirom da... Možda i hoću. Ali moje je da iskoristim, jer ja, šta je moj cilj? Zašto sam ja ovde došao? Da odgovaram na tvoje pitanje, da kažem nešto pametno tvojoj publici, ali da kažem i ono što mi je meni bitno, a to je u ovom trenutku da kažemo da smo uspeli posle 5 godina da budemo najbolji. Kad si kretao taj posao, rekao si 2002. godine, kažeš tada je bilo vrlo malo agencija koje su se bavile ovakvim poslom. Zapravo, kada je PR, odnosno odnosi sa javnošću, kada je to postalo nešto što se primećuje u društvu? 80-ih, 70-ih, na primjer, Savez komunista nije imao, da se ja sećam, nekog ko bi se zvao PR-om. Velike firme, ne znam da li su imale. Kod nas u Srbiji prve agencije su se osnovale te 2002. godine. Specijalizovane agencije za PR. Pre toga postojalo nekoliko ljudi koji su se bavili
kao samostalni stručnjaci PR-om, jer su to negde videli sa zapada, pročitali i edukovali se. Kod nas to kreće posle pada Slobodana Miloševića i razvojem te naše demokratije. Zašto? Zato što pre toga nije bilo potrebe da se neko intenzivno, profesionalno bavi pre svega brigom oko medija. Jer svi mediji su bili, znamo, u to vreme Slobodana Miloševića ili najveći broj medija u vreme Slobodana Miloševića su bili kontrolisani. I iz jednog centra moći se dirigovalo kako ko hoće komunikaciju da ima. Za jedan Sartid u to vreme nije bilo potrebe da se angažuje PR zato što će tamo neki direktor da zove svog čoveka na RTS-u, direktora ovamo ili onamo i svi mediji su pisali tako kako se htjelo. E, kako se 2001. godine krenulo u razvoj nekih demokratskih institucija ovdje i kako su mediji počeli da pomalo vuku svako na svoju stranu, onda je došla potreba do toga da jednostavno kompanije moraju da sa tim različitim medijima komuniciraju i pokušavaju sada na jedan fin način, ne više telefonskim pozivom direktno, nego činjenicama, načinom prilagođavanja, olakšavanjem dolazaka do informacija da komuniciraju sa... Što da kažeš da sad je neophodan posrednik? Ako tada nije bio neophodan. Tek sad je neophodan posrednik i sad je potpuno jedna nova dimenzija, dakle, posredništva ovde, zato što više nije kao 2002. godine kada je bilo 10 bitnih medija pa je trebalo s njima komunicirati. Sada, pored tih 10, ima još 10 medija. Pa još ima 15 blogova, odnosno sajtova koji su neka vrsta medija. Pa još ima 25 blogova ili blogera... Samo u jednoj oblasti. Samo u jednoj oblasti za jednu firmu. Tako da tek sada nastaje potreba za komunikatorima. Ja više ne koristim taj izraz PR vrlo slabo, iako smo mi dalje to u osnovi PR agencija, mi smo prošle godine otvorili The Content Studio. Dakle, otvorili smo posebno jednu jedinicu u našem timu koja se bavi proizvodnjom sadržaja, komunikacijskog sadržaja. A zašto koristiš engleske reči u davanju tih i reprezent i content studio? Zašto misliš da je to efikasnije u odnosima sa javnošću? Pre svega zato što ja imam dosta klijenata koji su stranci. I u toj komunikaciji sa strancima mnogo nam je lakše da koristimo te izraze koji su prepoznatljivi. Drugo, ceo region koristi te izraze. Dakle, to nije sada samo pitanje Srbije. I uopšte tu, naravno da sam ja za srpski jezik od početka do kraja. I ta ćirilica treba da se, ja pišem ćirilicu. Ali stvar je u tome što jednostavno vi ne možete sada da menjate žargon, poslovni žargon koji postoji. I ovdje sad recimo nastaje problem, kad ja evo sad ovako komuniciram, ja sam sigurno danas izgovorio jedno 15-20 reči koje moja majka koja sad sedi pored ekrana ne razume šta ja pričam. I to nije dobro. I to treba voditi računa, ali meni je u žargonu već da pričam te neke stvari koje se tiču komunikacije. Sada, mi to ni zbog nas ovde, kada bi sve to prevodili, kada bi to uvodili, možda bi mi mogli na nivou Srbije da promenimo i da sad ne znam, da neke reči, lajkovanje na Facebooku kažemo, to je sviđanje. I mi to imamo. Dopadanje, da. Dopadanje. Ali kad vi u celom regionu o tome komunicirate, svi to radite. Kad vi pričate sa Bugarima, Rumunima koji su tu, koji sa njima radite, tu su sve te iste reči koje su, na žalost ili već na sreću, nečiju, takve kakve jesu i to su sve engleske reči. Da. Biće problem kada za 10 godina budemo imali kineske izraze, jer ovo je sve vreme dominacije Amerike i tog zapadnog načina razmišljanja. Sada kako se Kina ovako razvija, kako se razvija i kad za 10-15 godina počnu kineske reči ili već pojmovi da se pojavljuju, to će biti problem. Mada su oni dosta dobro navikavaju na engleski jezik. Pomenuo si blogove, pomenuo si internet. Koliko reprezent se usmerava u tom pravcu, dakle da je u stanju da komunicira, da nauči ljude da komuniciraju na društvenim medijima? Puno se usmeravamo. Mi smo shvatili davnijeg dana, još pre 5-6-7 godina smo otvorili prvo odeljenje za online PR, kada to još nije postojalo ovdje kod nas. Sada smo prvi ušli u, da tako kažem, planiran, isplaniran način da se bavimo content marketingom. Na jesen ćemo otvoriti prvu školu za content akademiju. Dakle, hoćemo da ljude učimo kako da prave dobar sadržaj na digitalu, na internetu. Naš posao je takav da se brzo menja. I to je šansa i opasnost. Dakle, to što smo mi sad najbolja agencija za godinu ili dve dana, ništa neće značiti ako mi ne nastavimo da investiramo u razvoj naših ljudi. Ali misliš da se može komunikacijom na društvenim medijima napraviti dobar posao? Da se neko usmeri samo na to da kaže, ja ću samo na Facebooku i na Twitteru ili na Instagramu da pravim komunikaciju za svoj posao. Ne mora bude velika firma. Jasno.
Sve zavisi od biznisa i od ciljeva koje se postižu. Dakle, ono što stoji na raspolaganju jeste da i male firme iz Srbije mogu putem društvenih mreža sa malim investicijama i malim ulaganjima da nađu neko svoje tržište kome će da prodaju proizvode. Znači, sad postoje neke tehnologije i tehnike, mi smo to sad upravo provali sa nekim našim ovde klijentima, gde vi postižete poslovne rezultate. Dakle, PR više nije samo imidž priča, da vi sad predstavite nekome, a da li će to onda kraju da prodaje nešto od toga, to ne zavisi od vas, jer vi samo bavite se time da ispričate dobru priču o njemu. Ne, mi sada, zahvaljujući tehnologijama, zahvaljujući internetu, mi već sad možemo da vezujemo to jedno sa drugim i da kažemo, ok, mi ćemo sada za klijenta na internetu da ispričamo 5 dobrih priča, to će da nas košta x evra, ali će klijent iz toga da dobije konkretno 15 ili 20 kupaca toga šta on prodaje ili uslugu. I to može da se izmeri. Tako je. I sada sve može da se meri. Reci mi, govorio si o tome da postoje loše navike, usađene ko zna od kada, kod ljudi koji u Srbiji koji slabo komuniciraju. Da li nešto od odnosa sa javnošću treba da se uči u školi, šta i od kada? Ako mene pitate, ja sam subjektivan, naravno, ja bih komunikaciju, a u komunikaciji onda i odnosi s javnošću, i digitalna pismenost. Da kažemo sporazumevanje. Sporazumevanje. Ja bih to uveo u osnovnu školu. Zato što je to osnov od toga kako gradimo naše relacije sa kolegama. Da li se mi učimo da to kažemo, molim vas, izvinite, dajte mi, hoćete mi, da se nasmejem i kad mi nije možda do smeha. Od toga zavisi koliko ćemo mi u životu dobro proći. Dakle, moj uspeh u poslu je pre svega u tome što sam ja u privatnom životu čovek koji voli da komunicira i bavim se tim poslom. Neko ko nije takav komunikator u privatnom životu verovatno teže prolazi kroz socijalni lavirint, jer mi se svi nalazimo u okruženju drugih ljudi. Drugačije bi to bilo da mi živimo sami na planeti ili onaj ko živi gore na vrh, ne znam, stare planine. Njemu komunikacija možda i nije toliko potrebna. Ali čak i kad mu dođu skijaši, nije baš tako. Ali čak i njemu. Ali zamislite kad ste vi svakog dana okruženi sa desetinama socijalnih veza, kontakata sa ljudima i šta će ljudi o vama da kažu. Dakle, osnovna stvar je ko ste, šta i kako komunicirate i čemu težite. Jer imaš primjer nekoga ko je uspeo da preokrene sopstvenu lošu komunikaciju dobro i to mu donelo neki uspeh? Mislim da najbolji primjer može da bude upravo naš premijer Aleksandar Vučić, koji je svojim radom, ali i fenomenalnom komunikacijom napravio to da je iz neke opozicije gde nije bio mnogo voljen i cenjen došao do 50% popularnosti. Imate svakog dana predstavnike ljudi koji rade svoj posao. Evo, baš sam gledao i kod vas na jutarnjem programu Nada Macura, kad pogledate, znači, ona je doktorka kliničkog centra koja saopštava urgentnog centra. Profesorka, da. Profesorka koja saopštava neke najčešće ružne stvari. Ko je koga ubio, gde je ko, šta se sve negativno desilo. Ali ona toliko to godinama radi na tako jedan specifičan svoj način komunikacijski da je ona postala simbol nečega što je jedan običan posao. Pogledajte AMSS. Imate takođe izveštaje iz Automoto Saveza. Nekad ste imali neke prepoznatelje ljude, a sad zadnjih 10 godina ili 5-6 zadnjih godina ne pojavljuje se niko tu ko bi iskočio i ko bi ko Nada Macura bio simbol za neku komunikaciju koja je rađena. Eto, preporučio sam im sada da se ono pozabave komunikaciju, mogu i da se obrate. Hvala, Boro. Hvala tebi. Bio ovo Bora Miljanović, direktor i vlasnik, je li tako, agencije Reprezent. Pričali smo i doktor komunikologije, što je najbitnije, pričali smo o komunikacijama, o saobraćanju između ljudi.